se trudimo da poslujemo normalno i, kažem, nismo prekidali, sem u aprilu mesecu, ovaj, dve nedelje, kada je bila obustavljena, prevaskodno iz prevencije su obustavljena proizvodnja, mi nismo prekidali proizvodnju, trudimo se, sprovodimo svakodnevno sve mere, ovaj, radimo intenzivnu dezinfekciju, radnici se pridržavaju pojedinačno svih mera, tako da za sada stanje u fabrici je, da kažem, normalno. Poslovni rezultati su onako kako nisu ispunjeni 100%, što je i normalno u ovim uslovima, prevashodno zato što ovaj izvoz naše robe ne ide, znate kakve situacije na granicama, kakve situacije u drugim državama gde se izvozi, ali normalno poslujemo, ovaj, zapošljeni primaju zarade normalno, tako da sve obaveze Emirolje ispunjava u potpunosti.